sneg je proteklih nekoliko dana napravio probleme u nekim delovima Srbije. Zašto su pojedine akcije u zavejanim predelima trajale satima? Gde je trenutno najviše spasilaca? Da li je tačno da nas očekuje ledena kiša, u petak znatno toplije? Moji gosti, Milorad Spasojević, načelnik odeljenja u Upravi za vatrogasno-spasilačke jedinice sektora za vanredne situacije i Nedeljko Todorović, meteorolog. Ali idemo uživo i na Goliju sa pripadnicima Gorske službe spasavanja. Proveravamo i kakva je situacija u Crnoj Travi. Dakle, imat ćemo prave informacije sa lica mesta. Dobro vam jutro i dobro mi došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Nećete se ljutiti da idemo odmah uživo na Goliju, s obzirom na to da je slab signal, pa da iskoristimo Boška Mihajlovića i njegovu dobru volju da nam se uključi ovoga jutra u naš program. Sa Golije, dakle, jedan od spasilaca Gorske službe spasavanja, Boško Mihajlović. Dobro jutro, Boško. Kažu kolege, jel možemo? Evo, dok se ne sredi... Tu je, dobra je kamera kako nije. Sve je tip-top. Dobro jutro. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima i vašim gostima. Da, Boško, kad pogledamo ovako, deluje idilična slika, da ti kažem, ovi snežni predeli na Goliji, ali kakva je situacija trenutno? Pa temperatura nije baš toliko niska, kako je bilo prethodnih dana, temperatura je oko minus 5 stepeni, nema trenutno snežnih padavina i putni pravac od Novog Pazara do Odvraćenice, najvećeg turističkog naselja na Goliji, je očišćen. Ne preporučuje se nikako polazak od Odvraćenice ka Ivanjici preko lokacije, preko brdo. Ja se upravo nalazim tu gde je noćas neko izgleda probao da se probije i na tome je ostao. Prosto ostao je tu negde, zavejan, nije mogao dalje. Odavde se ne može dalje. Ideja je ta da svima savjetujemo da ne kreću na put bez preke potrebe dok se vreme malo ne stabilizuje. Idilična atmosfera jeste, privlači turiste, ljudi dolaze ovde sa željom da uživaju na snegu, ali mogu da upadnu u ozbiljnu problematiku kad je reč o snežnim nanosima. Ti si prethodnih godinama meni gostovao, uključivao se u program i bilo je onih situacija kada ljudi budu potpuno dezorijentisani, kada se izgubi domet na telefonu, kada misle da su na jednoj strani, da su na sasvim drugoj, pa su pogrešno i navodili i Gorsku službu i spasioce. Kakva je situacija sada i da li je bilo poziva Gorskoj službi spasavanja? Da, prethodnih dana jeste bilo poziva. Ja se javljam iz stanice Gorske službe Novi Pazar i imali smo nekoliko poziva koji su bili upućeni sa Pešterske visoravni i upravo sa Golije. U saradnji sa vatrogascima, policijom, te situacije se rešavaju. Dakle, ljudi krenu na put ne razmišljajući o tome kakav je zapravo sneg, nedovoljno informisani, nedovoljno opremljeni, dakle, sa nedovoljno opremljenim u kolima i onda ulaze u problematične situacije i ostaju zavejani i tada mora da interveniše, dakle, neka spasilačka služba. Negde možemo slobodno da kažemo da su ljudi željni planine, snega, uživanja i onda zbog toga ulaze u problem. E pa dobro, ima istine u tome, ali moramo da budemo odgovorni i da obratimo pažnju. Mnogo hvala na ovom uključenju. Imali smo i malih tehničkih problema, ali bitno je da smo te čuli i videli. Hvala najlepše. Hvala vam, sve najbolje, prijatelje. Takođe, videli smo kako je na Goliji, pa hajde, gospodine Spasoviću, da krenemo od vas. Gde je u ovom trenutku angažovan najveći broj pripadnika sektora za vanredne situacije? Gde ima najviše problema i zbog čega? Srećom, taj težak period je iza nas. Znači, tokom vikenda jeste bilo dosta angažovanja. Znači, imali smo preko 40 intervencija, gde smo tom prilikom evakuisali 36 osoba, odnosno 18 osoba je spašeno direktno iz akcije spasavanja. Trenutno nemamo angažovanja. Jedine, dobijemo neke pozive koje prema prioritetima, da kažemo, odrađujemo. Ukoliko je nekom od osoba koji su, da kažem, i dalje u tim nekim zavejanim mestima neophodna medicinska pomoć, odnosno da li je neophodno dostavljanje hrane, kao što je sada bila situacija u Prijepolju, gde su naši pripadnici uz pomoć, da kažem, adekvatne opreme vršili dostavu hrane zavejanim osobama do čijih kuće još ti putevi nisu pročišćeni. Znači, trenutno nemamo, da kažem, angažovanja kao što je bilo tokom vikenda, gde su ljudi direktno bili neophodna naša pomoć za njihovu evakuaciju i spasavanje. Za sada situacija se jeste smirila, tako da... Ali da li smo mi svesni da te akcije spasavanja nekad traju i satima, da tu treba ozbiljna organizacija da se napravi da bi se spasila osoba koja je u problemu? Jeste. Pre svega,
kao što je i kolega iz Gorske službe rekao, vrlo bitno nam je tačna lokacija gde se, da kažemo, ugroženi nalaze. Teško on je zbog dezorientacije, odnosno nemoguće signale ili ste jednostavno u prostoru se ne nalaze najbolje, ne mogu uopšte da nam kaže gde se nalaze, ali dobro, na to nekom putnom pravcu onda treba se probiti do njih. Naravno, koristimo u mogućnost naša terenska vozila dok to može. Nakon toga koristimo specijalna vozila kao što su ATV vozila, guseniča ili motorne sanke kako bismo kroz duboki sneg stigli do ugroženih ljudi i naravno sve to traje satima. Da kažemo, do tih nekih zavijanih mesta, sela, čak i po lepom vremenu treba vreme stići. Istina. A naravno, zbog puteva sada nekih... zbog prisutnog snega na putu, odnosno nemogućnost uopšte prohoda, manje je brzina kretanja vozila, pre svega dokle može se vozilom kretati, a nakon toga kada se već koriste ova specijalna vozila, kao što sam rekao, ATV vozila ili motorne sanke, takođe je neophodno isto i sa njima vremena doći do ugroženih. Tako sad to malo strpljenja za sve one sugrađane koji nas očekuju, ali sigurno doćemo do njih. Da, sad vidit ćemo i šta nas očekuje u narednom periodu što se vremenske prognoze tiče. Bilo je nedeljko dugo toplo leto, možemo da kažemo. I jesen. I jesen, do polovine novembra smo onako bili opušteni i onda se desilo ono što je moglo i na početku novembra. Što je moglo se očekuje posle vrućeg vremena. Šta će biti narednih dana? Da li će biti opet ovih snegova i ovih problemčića koje prave? Ja bih, što se tiče ovih vremenskih prilika i neprilika, razdvojio niže predele od ovih planinskih. Sad je velika razlika u tim manifestacijama, tako kažem, posljedicama. Dobro. Bilo kiše, bilo snega. U nižim predelima još nije stigla prava zima. Nešto malo na jugu je palo stvarno snega, ali to se, da kažem, putevi su čisti. Međutim, u planinskim predelima je sasvim druga priča, što je sasvim i normalno. Tamo su... kad je visinska razlika od Beograda, na primjer, do Zlatibora, nekog drugog mesta ili Sjenica, 1000 metara, to je automatski znači 5 stepeni niža temperatura, ako ne uzmem neke lokalne efekte još plus tome, to znači da je tamo stigla prava zima. Ove niže predele, ja je rekao, još nije stigla prava zima, tek se uvežbavamo, da ne kažem, imali smo malo slabog snega i tako dalje. Dakle, danas je problem, ajde, po znacima navoda, najekstremniji događaj, jak vetar i u planinskim predelima i u Košavskom području. Znači, u Košavskom području podrazumuje ove niže predele Vojvodine, pa čak i Beograda. Vaša koleginica, to je naša, je rekla da će da duga u vršcu čak i do 100 km, što je realno, dakle oni udari. Taj vetar i duva na onom planinskom delu, karpatskom delu istočne Srbije. S one strane grebena je hladnije, ali tamo nema vetra. Ali kad se krene s one strane istočne Srbije ka Pomoravlju, na tom grebenu su najjači vetrovi i tamo bi trebalo možda danas da bude, po znacima navoda, problema. Prvo što će da pada sneg, a možda pada i kiša koja bi se ledila tu u tom regionu na tlu. Znači, to je dodatni problem. Jutro se moglo da bude kiša. Ja nemam podatke po ovim kotlinama zapadne, jugozapadne ili južne Srbije, gde je bio jutro s minus, pa tamo stizala oblačnost i počela je slaba kiša. Ali to je vrlo na malom prostranstvu. Tako da ja mislim da je to prošlo, ali ajde da kažemo, ovde u istočnoj Srbiji još uvijek postoji mogućnost za pojavu ledene kiše. I popodne i predveče vetar bi, mislim, prestao bi jak južni jugoistočni, okrenuo bi severozapad, ali ne bi trebalo da bude problematičan i padavine bi polako posustajale u toku noći. Dobro. A onda, ali sutra još bi bilo oblaka i bilo bi ponegde još ovoga snega, ali slabo bi tezi. Nema opuštanja. Taman pomislim u redu, kaže tako da bi sutra. Tako da bi sutra možda čak i Beograđani mogli da vide malo snega, isto kao što je bilo u nedelju. Jeste. Da imamo kako u Crnoj Travi. Juče su sve mahale bile zavejane. Na Vlasin je palo skoro metar snega. Da li rendžeri uspevaju na ski sankama da se probiju do meštana? To će nam reći direktorka turističke organizacije opštine Surdulica, Biljana Nikolić. Biljana, kakva je trenutna situacija, koliko mesta je zavejano? Jeste zavejana i Surdulica i Vlasina, ali to je nešto na što smo mi navikli. Znači, zima je nešto što očekujemo na neki način spremni, pre svega psihički, jer svakog dana verujemo da će da padne sneg. Vlasina je po samoj prirodi, mi smo brdsko-planinsko područje i ona kao planina je uvek okovana snegom i to je jedna od najlepših slika koju pružamo sa Vlasine. Možemo da kažemo da je bio problem, naročito prekjuče i juče prepodne, jer je prekjuče sneg dostigao svojih 70 cm. Sve mašine su na terenu. Turistička organizacija, kao upravljaš predelom izuzetnih odlika Vlasina, je dužna da i raspisala javnu nabavku za čišćenje, za zimsko održavanje. Vlasina je tako da su probijeni svi putevi, prohodan je put do Crne Trave,
Problem je sa mahalama koje su zavejane i koje su bile bez struje, ali se danas i juče su već krenuli da čisti te puteve, da se dođe do svih kuća koje se tu nalaze. Naša čuvarska služba je na raspolaganju svim žiteljima, kojih je najviše gore staračkog tipa, jer su to domaćinstva koja su udaljena i gde je vrlo mali broj ljudi. Zato su oni tu da im donesu lekove, da im donesu hranu, da ih prevezu, dovezu. Imamo dovoljno ne samo mehanizacije, već i vozila, kao što je kvad, kao što je terensko vozilo koje može da dođe do kuće. U slučaju da je potrebna nekome lekarska pomoć, voze se ekipe, dovoze se ljudi do zdravstvenog centra, tako da za sada nema većih problema. Verujem da će biti sve lakše i lakše. Da, i mi se nadamo, evo, sve oči su uprte u Nedeljka Todorovića da nam kaže kako je narednih dana što se vremenskih prilika i neprilika tiče. Vama hvala najlepše na javljanju i na uključenju jutro na Prvoj. Hvala, svako dobro. Evo, čuli smo i sanke i terenska vozila, traktori često, mnogo što šta pomaže, ali pomažu i meštani koji se negde najbolje snalaze u svom okruženju sa savetima, pomažu vama, je li tako? Jeste, ne samo u ovoj situaciji uopšteno, znači kada se radi o tim nepristupačnim terenima, odnosno gde nismo tako često angažovani, svaki savet lokalnog stanovništva, da li su oni, da kažem, lovci ili bilo kako ovaj kojim drugim poslom, jednostavno stočari koji se nalaze tamo, znači te njihove, da kažem, lokalitete, nazive, oni najbolje poznaju te putne pravce, da kažemo, i to nisu neke stvari koje im se dešavaju sad. Znači, oni su i navikli na neke stvari, tačno i znaju otprilike gde može nastati problem, odnosno gde imati, kažem, strana gde se sneg navejava, odnosno gde može doći do prekida putnog pravca, tako da na te načine koristimo i savete stanovništva i s njima smo u kontaktu, tako da nam dosta pomažu u našoj poslu. Kako će biti u narednom periodu? I mnogi ovih dana govore, jao, od kad nismo imali za novu godinu onaj sneg do kolena, što bi bilo lepo da imamo tu bajkovitu atmosferu. Šta vi kažete? U ovim nižnim predelima još nema nagovešta za ozbiljnu zimu, kako bi ja to rekao, da zapadne neki sneg, bar u većini mesta ovih nižnih predela. Ali u četvrtak, u sredu, ajde da kažem, prođe ova epizoda sa padavinama, u sredu popodne uveče bi se razvedravalo, što znači da bi u četvrtak ujutro bilo mraza praktično u svim mestima. To je sad dodatno, podloga je vlažna od snega, od kiše i tako dalje. Tako će tu biti poledice u tim jutarnjim satima. Ali sad druga je okolnost povoljna što u četvrtak opet počinje da pristiže topli vazduh, tako da će u četvrtak da i ova maksimalna dnevna temperatura bude u porastu, možda nekih 10, 12, 13 stepeni, kako koje mesto. I počet će i oblaci popodne dolaze, možda bude i malo i kiše i tako dalje, ali nagovešta je da bi u petak bilo još toplije, bilo bi mestimično i kiše, čak i u planinskim predelima. U petak još ne bi trebalo bude neka značajnija količina tih padavina, ali noću između petka i subote pojačala bi oblačnost, pojačale bi padavine, to je pre svega kiša. To znači da bi i pojačao bi i vetar ponovo u četvrtak i petak i južni i jugoistočni. To znači udruženim snagama počelo bi otapanje snežnog pokrivača u planinskim predelima. Tu bi se, ne kažem, potencijalno moglo da oteža situacija zbog dotoka tog otopljenog snega i plus pale kiše iz oblaka, tako da kažem, da bi se to možda u subotu pretvorilo neke probleme sa vodotocima. E sad je to još dalje, kako bih rekao, ali to će hidrolozi da tačno definišu. Jasno, i mi ćemo pratiti situaciju. Hvala vama što vredno radite i što ste uvek tu za sve one koji budu u nekoj vrsti opasnosti da im pomognete i hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala.